Dođe mi da vrisnem kako mi je dosta sebe, otrova kojeg samo po sebi posipam, večite kontradikcije, sopstvene frustracije. Dođe mi da plačem mnogo, puno, previše i da molim za jedan zagrljaj osobe koja neće majku odmah pozvati, gde majka neće reći zašto plačeš i koja je svrha, već će samo biti tu dok ne prođe oluja. Dođe mi da pišem stotina istih rečenica, dok ne nađem način da iskažem kako se osjećam, da sve iz mene ode i sve dođe na mesto svoje. Dođe mi da pevam tiho, najtiše, u sebi, da nešto dobro za promenu uradim, jer utapam se u besmislicama, u racionalnoj pozitivi i iracionalnoj negativi i ne znam da li izlaza ima. Dođe mi da molim za oproštaj, za razumevanje, za zagrljaj, za pomoć. Žao mi je što imam kontradiktorne misli. Što ću ti reći, osobo, da si divna, a istovremeno se tvog odlaska bojati? Što ću reći, osobo, da si pufnasta u iglicama i bodljama misliti? Niste vi krivi, samo loše mislim o sebi. Žao mi je što me sve toliko pogađa i što se svašta na svetu događa, što mi boje iz ruku klize. Molim vas, budite tu, oprostite.